Možete partnera vratiti po istoj putanji po kojoj partner dolazi. Znači, ako je on išao ovako, ne možete da uradite ovo i da vratite ovuda nazad. Zašto? Zato što on ide tom putanjom, ne možete kroz njega nazad. Vi morate da promenite njegovu putanju. Znači, kada partner dođe, vi morate da se sklonite, znači na liniju koja je paralelna sa putanjom sa linijom po kojoj partner došao. Znači, odavde ovo i ovo povedete za sobom, da li vidite ovaj kraj. Znači, još jedno. Prvi deo je ovaj. Ovamo, da li vidite. Ajde, pravite. Nije dovoljno sada, vi uradite ovako. Znači, vi uradite, pomerite partnera na svoju liniju, ovako ga pomerite i hoćete da ga bacite. Znači, uradite ovako, znači, drugi strani, da vidite. Znači, uradite ovako, ovako i hoćete da ga bacite. Međutim, pogledajte njegovo telo kako stoji. Još jedan, da ćete tako. Njegovo telo stoji pravo. I on u tom momentu stoji izuzetno stabilno. Tako da je veoma teško da ga bacite. Vi morate prvo, znači, promenite za početak da vide. Znači, da stojite ovako, ili ovako uopšte nije bitno, ajde, stajat ću ovako. Znači, idem ovamo i ovo vodim na svoju liniju. Međutim, ovom drugom rukom i kolenima, ja njega teram dole. Znači, gledajte, to je s druge strane ide. Znači, u ovoj poziciji, ja ga oteram dole, gledajte kako on sam stoji. On stoji sa savijenim kolenima kao i ja. I odavde ovo ide gore. Sad on stoji u luku u nas. Da li vidi? Ja da ću drugi stran. Pogledajte. Ovamo, dole. Da li vidite ovo? I sada, moje celo telo prođe pravo. Međutim, pošto su njegove, pusti malo ruke, kada meni okrenu. Ako on opusti ruke, da vidite putanju, ako ja ovo guram pravo, zato što su mu ruke vezane u ramenima, ovo ide gore, da li vidite? Znači, još jedno, istoji su njim. Znači, mehanika, čista mehanika zglobova i veze. Ako ja ovo guram pravo, ovo ide gore. To znači, u ovoj poziciji kad se mi nađemo, znači, u ovoj poziciji, kad se nađemo dole, ja krenem mojim telom pravo i dižem se, dižem noge, tako da ovo njega otera u luk u nas. I onda je telo tamo. Znači, još jedan gledajte. Da li vidite? Na moju liniju, dole, gore, dole. Još jedan pet. Na moju liniju, dole, gore, dole. Ajde pa, nije loše da ne morate da puštate partnera da se ispravi kolenima skroz. Znači, ako se partner ispravi kolenima gore, morate da dignete. Znači, ako se desi ovo, morate da dignete da on bude u luku, u nas. Međutim, i tada kad je on u luku, može da se desi da vam bude teško da bacite. Zato nemojte da puštate partnera da ustane skroz gore, nego uradite ovako. Ovo malo gore i ono je gore. Znači, gledajte. Znači, odavde, ovo. Ide kako ide i vi uradite šta treba. Ova ruka je ovde negde kod kraja štapa. I ova ruka mora da ga potegne da on ide u smjeru gde je krenuo. Tako da ova druga ruka dođe ovde između njegovih ruka. Ovako. Znači, ako dođe s druge strane, kada uradite, kad se sklonite sa linije napada, povedete ovo na svoju liniju, ova druga ruka ide ovde. Ovde je nevedi, ovde je pitanje šta bi bilo i kako je bilo i koje tehnike odavde mogu se dati. Ali da biste ovu tehniku radili, bolje bi bilo da ruka bude ovdje.
možete da ga bacite rukama. Znači, posle ove pozicije gore, prvo treba početi da pada vaše telo, znači vaša težina, i onda vaše ruke još dodaju bod napred. Tako bacate partnera ovde. Znači, posle ovoga je ovde. Težina i ovde, ne tamo. Ako uradite ovo i tamo, partner će da hoda. Evo gledajte. Ohoda, neće padne, zašto bi pao? Morate tu da ga bacite ispred sebe, tu morate da zavodete. Prvo pada telo, celu težinu prebacite napred, pri čemu ovu nogu privlačite i bodete rukama ovdje. Tako da to izgleda ovako, gledajte. Ovdje, ovdje, tu. Gledajte. Probajte. Sve se u prirodi i u celom univerzumu, sve se kreće u nekom ritmu. Pa i partner kad dolazi ka vama, kreće se u nekom ritmu. Problem je jedino što način kad on dođe može bude brži ili sporiji, ali od momenta kad vi uhvatite šta, ritam koji je potreban da biste bacili partnera je ritam gravitacije. Ritam gravitacije znači to je brzina kojom zemljina teža vuče moju ruku kad ja pustim mišiće, kad isključim sve mišićne grupe. Ovo je ritam gravitacije. To znači kad radite vežbu budemo vaši udo, vić, ni, sam, ši, to je ritam gravitacije. Ako hoću presporo, ić, očigledno nešto nije u redu, i ako ubrzam, ić, ni, ne valja, nije prirodno. Znači ritam gravitacije je ovaj. To znači, ako njegovo telo hoćete da bacite brže, nego što njega vuče gravitacija, njegovo telo će da vas koči. Ako hoćete da ga bacite sporije nego što deluje gravitacija, njegovo telo će da vas vuče. Znači, ako je prebrzo, njegovo telo će da vas koči. Ako je presporo, njegovo telo će da vas vuče. To znači, uklapanje zavisi od njegovog načina dolaska. Znači, njegov način dolaska može bude sporiji ili brži. Znači, to je to. Međutim, posle uklapanja morate da imate ritam gravitacije. Ni brže, ni sporije. To je ovo, gledajte. Mora da bude taj ritam, gledajte. To je ritam gravitacije. Pravite. Partnera da bacate tako što gurate glavu dole. Gurnite kuk. Kuk gurnite dole, ne glavu. Znači, nije ovako, lagano. Nije ovo, ovo po ovakvu glavu. Bez drugica. Znači, nije ovako. Ovo, ovo, pa glava. Šta će vam glava tu? Ne možete bacite nikoga tako. Mora kuk da uđe tu. Kuk, kuk mora da uđe, ne? Ovaj ne dohvati ako ispruži štap, ne pokrene noge i onda partner dolazi da će lijepo uzima. Morate da ostanete do zadnjeg momenta kada se štap skoro pogodio.